Trenutno je prelazni rok u toku, počeo je 25. juna i završava se 15. septembra. Klubovi iz viših rangova su počeli sa prelaznim rokom, polako se igrači dovode, prelaze iz klubova i u druge saveze. Počele su i pripreme, onako zaukava se kako se približavaju prvenstva, tako se i zaukava prelazni rok i prelazak igrača u klubove. Sigurno je za sad 8 klubova, pošto je fudbalski klub Sinđelić iz Gibarca ušao u međuopštinsku ligu Srem Zapad. Fudbalski klub iz Bačinaca bi trebao u toku ovih dana da ima skupštinu i trebalo bi da nam dostave odluku da će se takmičiti, tako da bi oni trebali biti 9. klub. A što se tiče fudbalskog kluba Jedinstvo iz Morovića, oni su još u martu bili u kancelarijama saveza, najavili su da će pokušati da se takmiče, ali trenutno nemamo nikakvih baš informacija u vezi tog kluba. I Bratstvo i Sota je onako, još nisu 100% sigurni šta će se dešavati sa njima, tako da 8 ili 9 klubova početak lige, i to negde tamo recimo da bi mogla početi krajem avgusta ili početkom, sve zavisi od broja klubova.